Dobro veče. Ovde Mira. Miro, dakle ste? Iz Novog Sada. Kako Novi Sad? Toplije puno danas. Puno pozdrava za tebe, dušo. Ova te baka puno obožava i voli. Hvala vam mnogo. Evo, poljubav za vas. Jer si jedini voditelj koji si pravičan i koji vodiš emisiju u tom smeru kako i treba. Vidite da sam pristrasan, kaže Neca. Ne. Ja tako mislim, ja sam jako iskrena. Pa bilo, da je u pitanje moje dete ili tuđe, nema veze, ja sam... Ja što mislim, to i kažem. Puno pozdrava za Neca. Dobro veče, hvala. Dobro veče, Neco. Ljubite ova baka. Pravi si, dečko. Hvala vam. Ja se uvijek postidim kad mi to ljudi kaže. I puno ti hvala što si bio u Danu Ćurčić. Sine, da ti nešto ova baka kaže. Recite. Nemoj da te nerviraju priče ovih gledalaca koji kažu da postoje klipovi napolje da je tebe Ana pljuvala. Oni te navlače da bi ti reagovao i nešto loše rekao za Anu Ćurčić. To nemoj, sine, da radiš. To nije istina. Mi bi našli, mi baš gledamo i pregledamo i sve klipove, mi nigde nismo našli da je ona nešto ružno, baš ružno rekla za tebe. Nemojte da se brinete. Možda postoji jedna ili dve situacije kad je ono bila besna i ljuta, kad se ono nešto preporeklo. Dobro, ali kažem ja njoj. Da. Rekla. Ali nemoj da bi ti naseo na te priče ovih gledalaca da tebe Ana je pljuvala i da postoje klipovi, da bi i u tebi izazvali neki bes, da bi ti nešto ružno rekao protiv Ane Ćurčić, jer oni su srećni. Bilo ko kad dođe tu ili neko se javi da kažu nešto ružno za Anu Ćurčić. Slažem Tako, se. Htjela sam nešto, sine, da te pitam. Izvolite. Kako ko dolazi od ovih zadrugara na Narod pita? Evo, svaku večer gledamo do jutra. Dobro. Kako ko zove, tako je glavna tema Ana Ćurčić. Ana Ćurčić, što se tiče zadrugara, ajde, gledalci imaju pravo da pitaju i da komentaruju šta hoće. Ali nije mi jasno, Darko, šta je ta Ana Ćurčić kome loše uradila i šta je uopšte loše uradila sa tim njenim ulaskom i biti sanje u zadrugu šest. Da. Evo, na to pitanje će vam možda bolje odgovoriti moji gosti, ili ja ću vam reći, pošto i meni, na primjer, stižu neka pitanja, evo sada čitam i na Twitteru, opet još jedna emisija, opet pričate o Ani Ćurčić. Da, i u čemu je problem? Ne vidim ništa sporno, zato što, gospođo... Da, evo, samo ću vam ja odgovoriti, eto, negde u moje ime. Pričamo, naravno, o njoj i pričat ćemo o njoj, zato što je njena tema u Zadruzi bila jedna od vodećih, jedna od glavnih, ako ne i glavna tema u Zadruzi. Samo sekund. I toliko se naširoko pričalo o svim tim zavrzlama i napolju i unutra, tako da apsolutno ne vidim ništa sporno. Da nastavim još samo dve rečenice. Kažite. Pa bilo je gorih u Zadruzi i prostitutki i... sa oproštenja sam baka da kažem, ali po naški, srpski, kurvi, bilo je svega. Izlazila je iz kreveta u krevet, svaku večer menjala je drugog. Pa nije se o njima toliko pričalo, pa nije bila tema, Narod pita oni. Ali ova tema najviše zanima i vas, gledaoce, isto tako i za drugare zanimalo unutra, zato o njoj i govorimo. A ja kažem unutra šta se dešavalo u drugi za drugare. Pa vidite, dok smo stigli kad im je to postalo onako, ah, pa ko dobar dan. Koga više boli uvo, ova jedna legla u krevet sa ovim, pa posle dva dana promenila pa s Perom Žikom Mikom. Kuda ide naša Srbija, neka idu, samo nek menjaju. E sad sam htjela da se obrati Mikici. Izvolite, Mikica vas sluša. Mikice, da li je moguće da si ti si celo vreme bio jedan ljigavac u sve 9 meseci u zadrugu. Hvala, bako. Bravo, bako. Bio si prodana duša. Priklonjao si se za onaj jedan ručak što si matora da ti skreni. Mi smo to sve videli, ja ti otvrno kažem. Dete, možeš, dete, možda i unuk da mi budeš. Ali mi nije jasno zašto ti večeras toliki ljigavac. Što bar noćas, večeras nisi prikrio tu svoju ljigavost kad si došao u emisiji Narod pita. To mi nije jasno, Mikice. A da li, šta je razlog? Dajte mi argument. Šta je razlog? A svi, kako se pomene Ana Ćurčić, ti skačeš. Kako se pomene Zorica, ti skačeš. To je toliko providno. Ja neću da ulazim u konflikt tvoje i Zorici. Ti ćeš to dobro da platiš, znajući kakva je Zorica i privatno je znam i sve. A vi je privatno znate. Da, toliko ćeš debelo da platiš ti to. Tužba je otišla pa ćeš da dokažeš sve to. Hoćete i vi da tužite ili samo Zorica? Ne, ja nemam zašto da se tužite. A pitan. A kažite mi iz kog dela ste Novog Sada, gospodin? Imaš troje dece, sine. Pa da, u Novom Sadu ja živim. A koji deo Novog Sada? Molim? Koji deo Novog Sada?
Pa na Limanu sam ja. A na Limanu ste, da. Ja bih samo da pozdravim Grbavicu, tamo žive moji, moja familija i Veternik. Miloš je dobar čovek. Mi Miloša i kao pevača cenimo i kao čoveka. I učesnik je bio. On me čovek bio na mesto. A sine, zašto si toliko zadojen mržnjom? Zašto toliko mrziš pojedine ljude? A ko je? Nije to lepo, imaš troje dece, sine. Ja ti samo kažem ko je jedna baka. Ja imam dosta godina sreću. Miro, zastaćemo na sekund, evo Mikica će vam odgovoriti. Ostanite na liniji, za 30 sekundi smo natrag. Važi, Darko, važi, srećo.